Dobar dan i dobrodošli u Plodove televizije Valjevo Plus. Enormno visoke temperature za ovo doba godine, za drugu polovinu septembra, stvarno su nezabeležene od kada se mere temperature u Srbiji. To su dobro osetili svi i poljoprivredni proizvođači, ali i ljudi koji žive u gradu. Nešto prijatnije, ali u svakom slučaju dosta toplo, bilo je na planinama. Mi se i nalazimo na Povlenu, odakle i govorimo ove reči, jer ćemo razgovarati sa poljoprivrednim proizvođačima koji upravo žive na ovoj planini, koji dele život sa svojim životinjama, sa komšijama kojim baš nisu blizu, a neki od njih su rođeni ovde i nikada nisu ni otišli iz svog sela, iz svog mesta. Također smo pričali i sa poljoprivrednim proizvođačima iz Liplja. Zabeležili smo razgovor sa Milomirom Đorđevićem iz ovog sela. On je ove godine naplatio dosta dobro svoje mleko i kaže da posle poljoprivredne škole u Valjevu ima najvišu cenu mleka, a inače proizvodi 18.000 litara mleka, kvalitetnog mleka mesečno. Pričat ćemo malo i o opet mostovima, grade se u našem kraju, jedan je skoro pušten u rad, radi se zapravo o mostu u Paramentićima. Predlažem da ostanete uz nas i pogledate šta smo zabeležili. Najpre da kažemo zašto se nalazimo u Liplju i zašto baš na farmi Milomira Đorđevića iz ovog sela. Dva su debela razloga. Prvi razlog je to što je Milomir Đorđević po količinama predatog mleka jedan od najjačih, odnosno možemo reći na drugom mestu u Kolubarskom okrugu, ali i ono što je još zanimljivije, otkupna cena mleka koja dolazi kod njega u njegovo domaćinstvo je takođe na drugom mestu odmah iza poljoprivredne škole u Valjevu. Taj rezultat je postignut, rekao bih, vrlo brzo. 2007. godine ste krenuli sa nekih 5 krava, je li tako? Jesu 5 krava i 2007. godine sa 5 krava umatičene i dve nisu bile umatičene. To je bilo 7 krava, a sad imamo 26 krava muznih, imamo 6 telnih junica, ima 6 junica za osemenjavanje i plus telade. Nekde oko 47-8 gila imamo sve skupa sad gila. Dakle, za ovih 8 godina ste postigli odlične rezultate. Jel krijete ili možete da otkrijete recept kako doći do toga? Ma šta ima da krijemo? Dobra hrana, na vreme ishrana, muža, sve to na vreme. Imamo kvalitetnu silažu, repine rezance, koncentrat normalno, lucerka, livasko seno i to je taj obrok koje one jedu. Imamo od 23-24 litra do 27 litara. Nam je prosek po muznom grlu. Sad imamo 23 krave na muži, oko 600 litara mleka dajemo svaki dan i mleko. To je znači negde oko 18.000 litara mleka mesečno, ako se ne varam? Pa tako je, 18.000 litara mleka u proseku. Biće i više, ima 4 sistele još, neki će se zasuši, ali to je neki 18.000 litara mleka otprilike mesečno za ovu nivou. Kad sistele junice, biće i više, verovatno. To nije samo količina, to je izuzetno kvalitetno mleko, čim dobijate, rekao već, drugi ste, dakle, po naplati mleka u Kolubarskom okrugu. Koliko za sada dobijate po litru? Pa sad trenutno dobijamo 37-40 po litru mleka. Bez premije? Da, bez premije, normalno premiju. To daje država, to nema veze sa mlekarom. Pa mleko je kvalitetno, znači, i trudimo se i mi da uopšte mleko, i da bude i količina dobra, a da bude i kvalitet normalno dobar. Hrana je, pretpostavljam, jedan od glavnih razloga zašto se dobije tako kvalitetno mleko i tim količinama. Pa da, hrana je presudna svemu tome. Znači, dobra silaža, rekao sam, lucerka, koncentrat i tako to. Znači, to je presudno za kvalitet mleka. Koliko zemlje obrađujete? Pa ne mnogo, negde oko 10 hektara, do 12 hektara. Sejemo uglavnom kukuruz za silažu i nešto lucerke i to nam je to. Znači, nekih 7-8 hektara. Do 9, zavisi kao kada kukuruza za silažu, 2 hektara, oprilike 2,5 do 3 lucerke. I to nam je to što radimo. Ali mora da se nabavi onda i koncentrovana hrana, tako? Da, koncentrovanu hranu kupujemo obavezno. Znači, gotovu hranu uzimamo od raznih fabrika, ali trudimo se da ne menjamo fabrike. Znači, koja nam bude dobra bila, pokaže se dobra na farmi, ta hrana ostaje duže na farmi. Pa ne pominjemo od kojih kompanija kupujete... Pa ne mora da pominjemo, nema potrebe. Ali u svakom slučaju, znači, probali ste nekoliko, tako, proizvođača. Probao sam dosta njih, samo su dve fabrike dobre.
ovo sve drugo neću da kudim, ali nisu dobri. Ovo što mi vidimo, to je uglavnom crno-belo govečeno, crni Holstein, ima nešto i crvenog, ovi ste zadovoljni, dakle, imamo, ovom rasnim sastavom. Imamo crni i crveni Holstein, imamo par cimentalaca tu, ovaj, djavo, jako sam zadovoljan na Holstein rasu. Dobar je cimentalac, ne mogu da grešim dušu, ali Holstein je, ovaj, 5 do 6 tona sigurno u laktaciji bega više nego cimentalac. Za Holštane kažu da je fabrika mlijeka. Tačno, fabrika mlijeka. To je krava koja baš i zahteva dosta, a i daje dosta. Dosta ste uložili u grla, ali ste također i dosta novca dali kako biste napravili ovaj objekat. Deo ovog objekta je u maju već relativno skoro završen, tako? Upravo ovaj gde sada nalazimo, je tako? Da, ovaj objekat ide, pa ja mislim da je na kraj maja. Ovaj je sad završen, ovo je vam odrađeno pre, nešto bilo i kako imamo sve više krava, tako se i postepeno proširivamo. Sad dok ćemo, ne znam, vidjet ćemo. Dakle, ima mjesta i za proširivanje, tako? Pa za sad ima, dok sam još, ako je moguće reći da sam mlađi, znači, za kasnije vidjet ćemo, ne znam. Imamo volju tu i vidjet ćemo za dalje. Nije samo volja presudna, dakle, mora onaj čovjek nešto kad radi, dakle, mora i da nešto i da zaradi. Pretpostavljam da ste za sada nekim prihodima zadovoljni, ali uvek, naravno, može biti bolje. Uvek može biti bolje, ali na prvom mjestu je ljubav prema ovom. Jer ja da ne volim ovo, nikad ne bi radio. Znači, para nema. Ja ne bi bio mehaničar u životu. Znači, ne, tako da, dobro, normalno, novac dolazi uz ovo. Malo ljubav, malo pare te ponesu i tako, ali nije tu neka zarada, Bog zapravo. Šta znam, ali... Ja se nadam da će da bude bolje. Žensku telad koju dobijete, uglavnom ostavljate za sebe, za svoj zapad, je tako? Da, svu telad žensku, sve to ostavlja u zapad, mušku telad prodajemo, tako da mušku ne ostavljamo, samo žensku svu telad ostavljamo, jer su na krave izuzetno dobre, znači nemamo sad tu neki loši krava, pa da neko telad prodajemo. Ne, sve to odlična genetika i sve to ostaje tu u štali. Normalno krave starije, koje su već 7-8 laktacija, 10, one se prodaju na klanje normalno, a stižu junice da im menjaju. Vi ste također jedan od retkih farmera koji ove godine ima dobar kukuruz. I kako ste ga kasno posijali, ispada da je dobro što ste ga kasno posijali. To je neka sreća, oprilike. Pa 3. juna je posijan. Tako da je malo oranjen, zakačeno, ali je jako dobar za sad. Znači, vidjeli se sam kakva je, znači nije izgoreo ništa, ima dobar klip, tako da je još rano da se lažu, ali bit će dobar, vjerovatno. Razmišljate, vidim da gledate, što se kaže, u daljinu, gledate unapred. I nije to baš sve tako šareno kao što izgleda i kad pomenemo količine koje predajete, pa kad uporedimo sa cijenom koju dobijete, rekao bi čovjek, pa ova ima mnogo, mnogo novca. Ima tu i prihoda, ima dosta i rashoda. Jer, ja sad kad bi vam rekao koliko meni ostaje čisto, bilo bi smešno, ali ne mora sad da pričam koliko meni ostaje. Jer to je i dosta koncentrata, ovdje veterinari gde su, da ne kažem, da je Bože neki gubitak, to je, već ne pričamo. Znači ima prihoda, ali ima dosta i rashoda, što je normalno. Kažu da je govedarstvo teška industrija poljoprivredne proizvodnje. Tu zaista mnogo da se radi, truda puno. Kao sam rekao malo pre, znači ja da to da ne volim, ne bi radio sigurno, jer je najteža grana poljoprivrede, je stočarstvo. Znači nema šta da pričam, to je najteže. Ti si obavezan, ja sam obavezan 365 dana da budem farmer, i danju i noću. Telanja noću, telanja danju, da ne pričam, 100 zebancija ima tu. Tako da će da sam obavezan non stop da budem na farmer. I ja, i supruga, i deca, i radnici, svi smo tu. Mora dosta radne snage i dosta rada se uloži čitav ovaj posao. Pa mora, jer dosta ima grla da bi to sve bilo kako jeste i da bude to pedatno i da to bude na vrijeme pomuženo, nahranjeno, mora da mogu postati. Jeste stigli ove godine dete malo na more, na godišnji odmor? Ne, nisam stigao, planirao sam, ali nisam stigao. Bože, zdravlja iduće godine, ako bude imalo novca i vremena. Sklonili smo se iz grada i računamo da će biti malo prijatnija temperatura na Poblenu, na 830 metara nadmorske visine gdje se sada nalazimo, međutim sunce i dalje prži. Ljudi još uvijek nisu pokosili livade, iako je Poblen poznat po tome da se livade skidaju u avgustu, već je sad druga polovina septembra, ima još dosta toga da se radi. Povod zbog čega se nalazimo ovdje jeste naš sagovornik Desimir Pavlović sa Mravinjaca, koji je rođen ovdje, živi ovdje i zapravo ceo život
provodi upravo na Mravincima i upravo ovde na njegovom imanju i okućnici gde se sada nalazimo. Iza naših leđa je i kuća u kojoj je Desimir rođen, zapravo ona jeste vršnjak Desimirov. Pa evo Desimire, 80 i nešto kraće godina ste ovde, živite ovde, kažete da najviše mrzite sneg. Jeste tačno, da najviše mrzim sneg jer mi je on u životu najviše smetao u vezi kad hoću neke poslove da radim ili da gledam stoku, ja se mnogo namučim da očistim sneg i mnogo se namučim zakasnim da dam stoci na vreme i to i zato ne volim sneg, premda je on u ovom kraju dobro simpatičan i priznat i svi ga vole, ali ja ga stvarno ne volim. I kažete da svi misle kad padne snijeg i kad dođe zima da ima malo posla, da se ljudi, pogotovo koji se bave poljoprivredom, odmaraju, međutim ovde to nije slučaj. To ovde nije slučaj, to je pogrešno mišljenje. Ja kad snijeg padne mnogo imam više posla, dok očistim snijeg, dok nacepam drva, dok očistim odkle ću uzeti stoci ovcama, posebno sena sitnog, povlenskog, kravama krupnog i sve to meni prođe, ja ujutru ustajem u 5, u zimsko vreme, i ulazim u 9, tada pijem prvo kafu i rakiju i onda doručkujem i odmah izlazim i u 2 sata ponovo dolazim na ručak i ne ulazim do mraka, u 9 i u 10 ulazim ponovo kad sam sve sredio i onda nastavljam da večeram i spavanje, tako da celog dana ja u kuću ne ulazim. Imam mnogo posla oko stoke, a ima, kad je lepa zima, ima nešto čovjek da privredi. Ima neku okradu, ima trnje da potkreše, ima ovo, ima ono. Za seljaka nema zime. I nema odmora. Koji hoće da radi, uvek se radi. Uvek mora da se radi. I leti, i zimi, i proleću, i jeseni. To je tako kod mene, bar, a pretpostavljam, znam i celu okolinu, svi to tako rade. E sad imaju ljudi koji ne vole to da rade i oni to i ne rade i oni i nemaju ništa. A čovjek koji hoće da radi, možda ima sve. Kako vam sada prijaju ove ili ne prijaju ove visoke temperature? Pa da vam kažem, ja sam na te temperature i naviku, ali i ne prijaju baš u ovo vreme te visoke temperature. U leti, u julu, mjesecu, u avgustu, kad je ono najveća žega, mi smo to navikli, tada i te temperature prijaju i nisu odvratne, ali u ovo vreme ja se ne sjećam da je taka temperatura bila da nisi mogao ti na suncu da izdržiš. Ali sve se to mora, to je, eto, taka klima, tako podneblje došlo. Odnekle klima se, kažu ljudi, promijenila, pa došla i kod nas. Možda će mi opet se vratiti na staro. Ja pamtim kad sam bio dete, kad su ovde snegovi bili od rana jeseni. Čim ovaj oktobar dođe, snegovi počnu da padaju i bidu snegovi po 2 metra. Nisi mogao ti peške nikud da ideš. Jedino spremiš stoci hranu i do štale dođeš, položiš, sad se pa štrvaju kuću. Sad ima i zima blagi, ali ima i surovi zima. E sad, ako je se ta klima promenila, ja ću rado dočekati tu klimu da nema snega kod mene. Lepo je ovde, lepo je na Povlenu, lepo je ovde kod vas, sve miriše. Vi ste već vaše seno, dakle, ispremili, pokosili ste, ostalo još nešto malo otave i to ste morali da se zaustavite. Otavu sad imam tu, danas, sutre, i slušao sam prognozu, u nedlju će krenuti, srediću dotle otavicu za male jaganjce, to ostavljam tu otavu i kad se ovca janji dadem, to ona malo više ima mlijeka i tako. Nema mnogo ljudi ovde da žive? Pa nema. U mom selu ovde, zaseoku Bele Vode, imala je jedna kuća koliko sad ima 9. Imala je jedna kuća 13, sad nas je ukupno u 9 kuća 13. Mladi su odšli, ne rađaju se deca, nema prinovka, ostali smo mi stari, samo još da živimo tu i da radimo. I dokle ćemo mi to izdržati,
do smrti, ako kad nas prekrati, to je gotovo. Vi ste vremešan čovek, ali potpuno, što se kaže, bistre glave, dobro znate šta je bilo juče, ali šta je bilo od onda kada ste počeli da razmišljate, da imate nekada ste se rodili. Da li tome doprinosi ova planina, ovaj čist vazduh? Pa ja, ili ja, nema nešto mnogo stresa? Kako? Ja mislim da meni, što se mene tiče, doprinosi dosta ova planina i čist vazduh. To i mnogi kažu i zato dolaze na taj Povlen. I Povlen je stvarno prelepa planina i čista planina i treba svak da dođe iz Srbije da vidi tu lepu planinu Povlen. E, sad, šta je mene drži? Ja mislim da mene drži još samo veliki rad, velika volja, jer ja nikad se ne predajem i ja sada možem da uradim koliko neki od 20 godina. Ali ja ne stojim, ja se krećem po celog dana dok hranim tu stoku, dok idem, dok ovo, ja nemam mira, nemam sedenja, nemam ništa. Mislim da me rad drži i oplemenjava i ne može niko da kaže da je čovjek stradao od rada. Nije to tačno. Pre je onaj stradao što je ležao. Ja imam u mom selu koji nisu ništa radili. Davno su pomrli, a ja sam ostao još. Jel možete peške odavde da izađete na vaše imanje gore na vrh Povlena? Imate preko 20 hektara, je tako? Imam preko 20 hektara zemljišta. Peške izađem ja kad god hoćeš. Sad sam ja za 15 minuta na vrh Povlena kod Dušana Mihajlovića ili kod gore na 346 metara. Meni to ništa nije teško i nemam zamora i nemam ništa, ali imam kondiciju i zato što se krećem, stalno se krećem, nikad ne ležim, nikad ne sjedim. Sednem samo kad ručam, doručkujem i pijem kafu. Tad sednem, inače više ne sedam. Dočekali ste nas stvarno lepo sa ovim pravim planinskim sirom i pravim kajmakom. To je što se kaže prava zdrava hrana, ne dalje nema. Pa to jeste. To je mešan sir kravlji, ovči i kozji i kajmak. I to je stvarno prava zdrava hrana i to je ukusno za sve i mnogi od mene to traže, ali ja to ne mogu svima da popržim jer nemam te velike količine. Imam za prave goste, za kuću, za domaćinstvo, za ostale kad se nađe i dam. Kažu lekari da je beli mrs najopasniji za ljudsko zdravlje, a vas je taj beli mrs odhranio. Imate li probleme sa holesterolom i sa pritiskom? Ja sam, svake godine dajem rezultate. Nemam kolesterola, nemam šećera u krvi, nemam ništa. Ja mislim da to uopšte ne doprinosi toj bolesti. Je li je to zdravo, je li je to hranljivo, je li je to tu? Ja mislim da u ovom našem Povlenu ima 100 vrsta trava lekoviti i dobri koje naša stoka to jede. I mi nemamo te veštačke trave, nemamo detelj, nemamo ništa. Imamo to prirodno seno koje ta stoka jede i daje izvanredno kvalitetno mleko i dosta. I mi se tim hranimo i zato smo vitalni, zdravi i svi su na ovom području dobro vitalni i zdravi. Nije samo ja. Svi to jedu i svi su dobro, svi su... Evo ti ovaj naš sagovornik što je bio Radmilo gore na Povlenu. On ima to isto, sve drži. On je kao čigra, on je kao momak. Bio je sa nama, sede, otišao je, šteta što nije učestvovao u razgovoru. A nekad ćemo posjetiti i njega. Mi smo njega već posjetili i taj ćemo pilo također da emitujemo, ali tako. Ali treba ovdje i živjeti. Treba sticati dohodak, treba od nečega živjeti. Imate stado ovaca, je tako? Imate nekoliko krava, je li to osnovni prihod? Pa, da vam kažem, jeste osnovni, ali nije baš ni osnovni. Ne može se samo od toga živjeti. Ja ne, pored toga što imam ti krava, mladi, lepi, dobri simentalki, imam to stado ovaca, ja imam mnogo svinja. Ja tri krmače sad imam oprašene, oko 4-6 svinja, pa imam 4 matori, 2 pošeka, 2 vepra, 4 ranim u pošek. Mnogo svinja držim, e to me mnogo košta, ali šta ću, nisam u Vojvodini hranu kupujem.
za svinje, sve u koncentratima, ali prase nije skupo, jeftino se daje, ali ja kad ga imam, ja ne moram da ga prodam, ja njega zakoljem, sa porodicom pojedem i to je bolje nego da kupujem ja onu srpsku kobasicu 360, 380, a moje prase 200 dinara. Znači ja 2 kila prasetine dam za kilo kobasice. Ni lepšeg imena srpska kobasica, ni ružnijeg proizvoda, bar sada srpska. E, to je tačno, to je tačno. Lepši imena, ali ružnije da je. Ima neki u Valjevo od koga mi kupujemo. Bio je dobra kobasica srpska, sad se i on iskvario malo. Nismo zadovoljni baš, ali šta? Sad i nema bolje. Da. I tako. Ali zato za ovce ima sasvim dovoljno hrane, ima paše. Imam hranu, imam pašu, imam... I ostane mi uvek mi rezerve, ostaje mi pola senjaka rezerve za sljedeću godinu. Kad bi sve moje livade pokosio, koliko imam, ja dajem jedan deo u Donjem Tauru, dajem jedne livade na pola, jedne na treći deo, jedne za pare, jedne poklanjam da se učisti. Na Mravincima imam 8 hektara livade tamo. E, tamo dajem za treću balu jednom mom komši dobrom. Ja kosim ovo kod kuće, ovdje što vidite, i povlen. Imam gore 8 hektara. Povlenske trave, to štedim. Ta povlenska je najbolja za ovce. Sitna trava, kad su ovce janje, ja sa njima to hranim i odgajem i dobru janjad i zdravu. I tako da sam ja to sve regulisao, sve odabrao. Sve sam ja te livade kosio i ručno. Ali sad sam ostario, ne mogu. Pa sinova imam 2, kao što ste i vidjeli. Jedan živi u Valjevu, jedan ovdje. Nisu baš voljni za te poljoprivredne poslove i to, ali hoću da pomognu. Ne bi bežni to mogao ni da uradim. Hoću, moraju vide da ja imam tešku muku. I eto, ali ja dam i njima. Sve oni imaju odavde, ovaj odnos u Valjevu, ovaj ima ovdje. Sve što ja imam, imaju i oni. I tako to. Pre 30-40, može biti i duže godina, na povlenu su se u avgustu čuli i čakanac i babica i kako se sve to ručno kosilo i sve se stizalo. E, to je bilo pravo vreme. To sad nema više. Ja sam imao, pozajmio se s komšijama, išao ja njima, išli oni meni, čakanac i babica, kosa se kuje, to čak će po 5-6 kosaca u ladu i kad oni ustanu i krenu, polje pada. I kad zapjevaju pjesmu, to je milina Božja. To je izumrlo, to sad nema, a mnogo mi je žao. Ja sad to kosim s kosačicom. 84. godine sam kupio dizelku. Ja sam sa njom kosio 3 sela. Moje selo, Donji Tavor i pola Makovišta. To sad ne bi mogao, jedva svoje obrađujem, ali još uzmem ja više, oni zaposleni, sinovi, pa kad dođu, ja sam jučer kosio otavu, evo, gore stoje od kosi. Ja uzmem nju, upalim, kosim, ona štekće, meni milina i tako. A uzme li se kosa u ruke? Uzmem, imam 2 kose, nemam ja račun, leti po bašći ovu travu da kosim kravama i da nosim, na primjer, i svinjama dajem ja leti travu i sve. Ja ručnu kosu otkujem i nakosim otkos, uprotim na leđa, dajem kravama, dajem svinjama. E kad košavina dođe, kad se kosi livada, mora kosačica. Neka su bile popularne i kažu da su najbolje bile one kose slovenke, su ih zvali, a tako? Jeste, kose slovenske, silver i divlji vepar. Ja još imam tu slovenačku silver i čuvam je, premda sad ima, u Valjevu sam vidio, ja sam kupio jednu. Ti slovenački, one stižu i na buvljake i u prodavnice, nije problem da se kupe, ali ljudi su za njima trčali i stvarno su bile dobre te kose. Bolje nego naša proizvodnja. Slovenci jesu Slovenci, ali odmahli su oni po tehnologiji od nas. Nema tu šta da se kaže. Bilo bi lepo sada da mi malo izađemo gore na vrh polena, da vidimo kako to izgleda, da vidimo to vaše imanje, pa da nastavimo razgovor gore, može? Možemo. Možemo, ako još nešto ima da je interesantno da pitate, slobodno pitajte, ja ću vam reći. Gore ćemo to sve. Dobro, dovršćemo, iću, odiću vas da vidite moje livade, sve
i da vidite kako sam ja to pokosio, kako sam ja to sredio, gde su, na kojoj konfiguraciji terena. Mnogi mi te livade traže i debele pare daju za placeve, a to neću da prodam. Dok sam ja živ, jer ja volim zemlju, na njoj sam odrastao, odgajen. Otac mi je isto bio dobar poljoprivrednik, ne bi ga vređao. Eto, pričao sam vam, mogao sam za jednu parcelu toru da uzmem 50.000 maraka. Čovjek mi nudio, odbio sam, imam sinove, što će da i ostavim da nemaju zemlje, otko znam ja šta nosi dan, šta noć, da li će njima zemlja trebati ili neće, ja sam im to ostavio. Nije sam bio primoran, ali mnogo sam pogrešio, evo, pričali smo i kajem se, trebao sam to prodati, sad je tome vreme prošlo, ne moram ja da uzmem sad ni treći deo. Neka zemlja, ajmo mi na Povlen da vidimo kako je to gore na vrhu. Ićemo, krećemo odmah. Nego da popijemo mi rakiju dok još ovaj nije ugasio. Može. Evo sa 830 metara nadmorske visine, gde vam je kuća i domaćinstvo, stigli smo ovde na Kneževo polje preko 1000 metara nadmorske visine. To je Povlen i to je ono što vi najviše volite. To je u stvari Povlen, ali Povlen je kao celina, ali ovo je mesto zvano Kneževac ili Kneževo polje gde mi sada stojimo. A u celini je ceo Povlen, ovo gore šuma, to je Veliki Povlen po nama. Oni su ga nazvali Mali Povlen, kaže grešno. Mali Povlen je najveća tačka, 1346 metara. Međutim, kad sam ja bio dečko, mali, kad sam čuvao ovde ovce i krave, meni su roditelji govorili, goni gore, najviše trave ima na Veliki Povlen. A ovo su zvali Mali Povlen. A Srednji Povlen kod Debelog brda. Međutim, oni su to nekako prekrstili. A to je u stvari Veliki Povlen, Delijski Povlen. To je opštine Kosjerić, iz Delića ljudi tu sve imaju zemlju i to je Veliki Povlen. Najviša tačka Povlena je Veliki Povlen, Delijski Povlen, 1346 metara. I tu zapravo gde se mi sada nalazimo i ovde okolo je vaša zemlja, vaše livade, vaše šume, treba sve to srediti i pokositi. Dobro, sve to treba srediti i pokositi, a bez puta to nije moguće. Neke davne, nije davne, 1984. ja sam bio u svim organizacijama i rešio sam da na put napravim za Povlen, da ljudi mogu da svuku drva, seno i sve. Međutim, teško je to išlo, 5 godina smo mi sredstva SIZ-a za puteve, lokalnih puteva i nekategorisani koristili i onda sam ja morao i Boranju da angažujem, pa sve mjesne zajednice koje ovdje imaju zemlju, Donji Tavor, Gornji Tavor, Leskovice, pa Makovište, svi su ljudi učestvovali, pomogli u tom putu koji sada smo mi izašli njim. I od 1984. godine niko na njega izašao nije, jeste malo popravljan, ali niko motiku nije uzeo ni budaj da odvrati vodu, da napravi kanal. I tako sad ljudi mogu i turisti i mogu iz cele Srbije da dođu tim putem da vide lepotu Povlena. Ali ja sam sve učinio, kod moje kuće su bile sve mašine, sve smo ranili, sve smo pojili, noćevali su, danjevali smo, ali sam bio uporan da napravim put i napravio sam ga ja. E, sad ova lepota Kneževog polja, moje su livade tamo, s one strane ja padne, ovo je istočna strana. Ovdje je mnogo lepše za vikendice, zato su oni došli ovdje, što vidimo, to je Dušana Mihajlovića, ovdje koliba Jovanovića Milića iz Donjeg Taora, ovdje u onoj šumi pokojnog Miće Jankovića,
I šta, sad ima još neke dve, tri male vikendice tu, a to je sve lepota, prava lepota Povlena, netaknuta priroda Povlena, to je ovo. Pretpostavljam da zato niste nigde ni hteli da odlazite odavde, zato što je zaista ovde prelepo. Pa da vam kažem, i jesam hteo da odem. Kad sam došao iz armije, hteo sam da odem, međutim, sticajem okolnosti, moji roditelji su bili matori stari, nisam želeo da ih ostavim. Samo zbog toga sam ostao ovde i ne kajem se nikad. Posle sam ja uživao te lepote. Želeo sam u grad, moji su drugari oči u grad, škole završili i ovo i ono. I bili su na dobrim mestima, ja sam bio bolji đak od njih, nisam hteo ostaviti oca i majku. Međutim, sada, želeo sam tad voleo grad mlad. Sada kad odem u Valjevo grad da završim posla, ja samo jedva čekam kad ću kući da idem, da smirim živce, ona uha, buka, oni gasovi, ona vozila. Ja kad dođem mojoj kući u Bele Vode, dole u podnože Povlena, ja se sito odmorim, meni je divno, meni je lepo i ne kajem se sada nikad. Kako se slažete sa komšijama? Odlično. Sa svim mojim komšijama sam u odličnim odnosima. I oni sa mnom. Dobro sarađujemo, dobro se slažemo, pomažemo se i sve je to u redu. Ima li dosta zemlje ovde koja parloži, koju niko ne obrađuje? Pa evo vidite koliko livada ima nepokošenih. To ne, nikog ne interesuje, ti domaćina čije su livade, njima to ne treba, nemaju račun. To su livade iz Donjeg Tavra, iz Makovišta. Oni više njih košta da dođu da pokose nego što bi kupili tamo gotovo seno. I to eto, pola je pokošeno, pola su ostale livade. Isto tamo ova severna strana, pola je pokošeno, pola nije. U stvari ja sam moje livade pokosio, a ostale su, pola ostalo nepokošeno. A to nikad nije se desilo prije. Sa ručnim kosama sve je bilo pokošeno. Sve. Ali sve je manje ljudi, sve je više nepokošenih livada. Sve je manje ljudi, više nepokošenih livada, radne snage nema. Mladi su otišli u gradove, ovi što su ostali u selu neće to da rade. I eto tako da ta povlenska lepota, mislim, neće ona odumreti, ali će biti, vidite, grdno je. Lepše je pogledati ovu pokošenu i onu tamo, nego onu nepokošenu. Da, ali šta ćeš ti kad ljudi to ne mogu da urade? I dakle, kako koja godina, bit će izara sve na Povlenu nepokošeno. I bit će sve više i više. Ja mislim da nekad će biti ceo nepokošeno. Ali dok ste vi živi, dok radite... Pa naša generacija dok živi i radi, bit će ih pokošeni. Ja mislim, posle u dogledno vreme, to neće više niko kositi, to neće niko... Dolazit će tu turisti. I bit će im grdno možda kad vide to nepokošeno. A sad im je lepota kad dođu, a kad je livada čista ovako. Da. Dobro. Evo, Desimine, da vam se zahvalimo na razgovoru, na gostoprimstvu. Bože zdravlja, viđat ćemo se, pa makar kad padne sneg koji vi ne volite, a mi iz grada dođemo malo da se nagledamo Beline. Dođite vi Beline, ja ću rado vas ugostiti i ja ću tada voleti Belinu zato što ste vi došli. Hvala vam puno još. Hvala i vama. Do vrha Povlena se terenskim vozilom teško dolazi, peška još teže, a još kada iz sela na pašu treba poterati stado na vrh planine i živeti u kući bez vode i struje od Đuđevdana do Mitrovdana, malo ko bi se našao u koži takvih ljudi. Naš sagovornik se, sudeći po njegovoj priči, sa nama nikada ne bi menjao. Radmilo, vi ovde na Povlenu provedete baš dugo vremena, tako? Koliko provodite? Vi ste inače iz Makovišta, tako? Pa, obično, ispred 1. maja do početak jula, pa idem za Malinu kući, jul, od Ilindana, od 1. augusta do Mitrovdana.
sastanak Đurđev dana. Znači Đurđev dan i Mitrovdan. Rastanak znači, Mitrovdan. Ovdje nema hajduka u svakom slučaju, ali zakon je. Pa evo, ono što je meni jako zanimljivo, to je da vi ovdje zapravo, rekli ste sami, živite u Mankovištu, vi imate dosta ovaca, tako? Imate i koza, imate yes. nešto krava i tako. E sad, treba svake godine zapravo na proleće, tako, pred Đurđevdan vi iz Mankovišta dovezete... Sa ovcama, kozama, pešaka na povlen. Peške na povlen. Peške i kolima, traktorom, ovako... Svakodnevno, drugi dan, sedmi, kad se kad pođe i dođe, a stoka ide peške, 12-13 km. I za koliko se to recimo stigne peške? Pa 2,5 sata. 2,5 do 3 sa stokom, a ovako kad peške sam, 2 sata. Vi sad ne slikamo vaše životinje zato što su one gore u planini još... Na paši, na povodu. Niko ih ne čuva, same se čuvaju što se... Same i krave i ovce su sad. Nema straha ni od čega da će pa, rekao da ukrade? Nema. Pa nema, iako nekad nešta bude, otkud ja znam. Šta je bilo, bilo je, šta će biti, biti. Ovaj povren je prelep. Prelep. Predivna planina. Pa da nije tako lijep, ne bi ni dolazio. Sir, kajmak, mleko, stoka, jagnje i sve ostalo. Zdrav život. Zdrav život. Imali sekiracije? Pa, Boga mi. Tu i tamo. Šta ovdje ovako odvojen lepo? Odvojen od porodice, odvojen za sve, kad su kući, pa ima svega. A ono što mene zanima, šta je to što čovjeka može ovdje da nasekira? Ako ti je nešto samo u porodici neodgovarajuće i da nije nešto lepo i dobro, to ti je to sekiracija. A za stoku manje više, što je bilo, bilo je. Manjka uvijek mora da ima. Pa i viška nekada ko ima, ne boli glava. Od viška nikada ne boli glava? Pa je baš tako. Ima puno stoke, ali tako? Puno stoke, ali puno rada i truda. Oko stoke. Ne može samih 50 ovaca da se gleda, da se ne izdržava. Pa malo pre smo rekli da se... Krave. Se pa ne, same izdržavaju, jel? Treba doterati, treba pomusti, treba uraniti. Treba hraniti preko zime. Spremiti po 3000 bala za moju voliku stoku, najmanje, za zim. 7 krava, konj, ovce, pa nešto i koza. Pa ima li dovoljno pašnjaka za... Ima, ima paše, ima još za voliku stoku. I moje i tuđe, drva dokle hoćeš. Ovdje zapravo ispade da je ovako lepi povlen, prilično pusta planina. Pa nema mnogo stoke, napuštili meštani, otišla omladina, eto tako ti je to. Eto, moja sti deca tu i ovi okolni meštani, tako. Lepo se slažete, ima i nekih trzavica u tom smislu. Trzavica ima, čija da. Čija je zemlja, gde je, šta, kako, nema. Pa dobro, mora toga da ima, ali ipak dobro je. U meštanima dobro je, dobro. Sad kako preživjeti ovdje? Stalno kukamo recimo u gradu i čak i vaše kolege poljoprivrednici koji žive u selima koji su malo niže, nema 2 sata struje, on je već da tako kažemo poglubljen, ovdje struje uopšte nema. Pa nema. U selu imam struju, ovdje nemam. Pa malo mi odmoren život, samo tranzistor. Samo da ima baterija dovoljno, tako? Baš tako. Baš tako. Ima neki jedan mali izvor tu, tako to sam video i ima, to... Ima, jeste, to mi je vode tu, a donosim vodu lepšu malo za piće. Stoka ide, pije na izvor. Tako, kući. Poslovi, njive, sijanje, malina. Sad jedan sin, drugi. Deca u Kosjeriću u školu, unučići. I drugi se ženio. Albančica mala, pa valjda će biti lijepo i dobro. Biće sigurno sam da to ne govore. Hvala Bogu, oba se ženili, oba ostali na poljoprivredi. E, ovaj stari ide i u grad i u... Eto, to ti je to. Dolazite li vi u grad, malo u Valjevo? Pa, Boga mi slabo u Valjevo. Bio na Mitrovdan, pa još nisam. Kad me pozoveš, dođi. Poziv uvek stoji, nije problem to nikakav. Pa, eto.
E sad videli smo ovde neke džakove sa vunom, ovce su dakle počeli, sad im je vreme da se šišaju. Jeste. Neko mi neki dan reče da zapravo i nema više vuna i kome da se proda. Nema. Čuo sam da negde kilogram vune 50 dinara, to je sasvim malo. Za džabe je 40, 50, 60, to ti je za džabe ne bi još išao, ali moraš svoju životinju da očistiš, da središ, da... Pa malo nešto za čarape i za džemperi, to ti je to ono, ili prodaš, ili baciš. Nema od države. Kao pre da uzima, da otkupljuje, dobro. To ti je zabadao se. A može li se isplati, recimo, to ovčarska proizvodnja i to da imate dovoljno ovaca? Se proda nekad neko ko je grlo da se čovjek... A, Boga mi, proda se dobro, jagnjace sva prodaju. E sad, tu i tamo, raniji jagnjad idu po većoj ceni, kasnije malo po nižoj. Eto, tako ti je, može. Prodaje se normalno, ne bi držali da ne prodajemo. Malo jagnjad, sir, kajmak, telad, krave, ovce, to ti je to. Struje nema, zato se struje ne plaća, tako? Struje nema, struja se ne plaća, eto. Voda je jeftina, ima izbora. Otvoren život, kao na divljini na planini. Pa zapravo jeste divljina, moramo tako da kažem. Evo sada kad razgovaramo, zaista je lepo vreme, a niko ne zna da će za 15 minuta da se ovo ne oblači, da grune neka kiša, ili tako? Jest. To ti je to. Jel vam brzo prođe vreme ovde na planini, ili sporo ide? Pa ide, meni je lepo, ja volim. Meni je lepo, meni prolazi zato što volim moju stoku, onda volim moje imanje i moju planinu, pa kako mi je, tako mi je. Više volim nego selo. Tako iskreno, moji su selu, žena sa sinovima, s najama sad, unuci u školi dolaze i eto to. Kad ustanete ujutru? Ovde? Obično pola šest. Sad u ovo vreme, kad se kosi možda malo i prije, ali pola šest, najdalje šest praznika, to ti je. Moraš za stoku. Kad se leže? Kad hoćeš, kad nemaš svetla, moraš malo ranije, odmoreni život, sutra dan ideš za stoku. Sad neko kaže da bi ovde sad ovo što, kada se gleda sve, kakva je situacija, šta i kako je, pa neko bi rekao, jeste raj na zemlji, ali ja verujem da bi onda raj na zemlji neko došao da bude izgradeno dva dana i rekao bi, dosta mi niti struje, niti vode, niti ne mogu da gledam više ovu stoku, bude 3-4 sata provede i kaže, hajdemo mi kući, video sam to i to je to. Pa ne znam. Ne znam, raj na zemlji, kad je lepa noć, vedra divna, izađem, prođem, po 2-3 kilometra vratim se, tako je divno. Ili odem nekom u komšiluk. A komšiluk baš i nije blizu? Pa i nije, ali imaju ovi vikendaši i ovi što su po Kneževom polju. Odem kod njih, pa odem kod Esimira, kod Svete. Najviše sam tu gost. I oni kod mene, i ja kod njih. Eto, to ti je to. I lepo se provodi vreme? Lepo. Pa lepo. Nema mnogo prohteva, a... Nema. Popijemo kaficu, rakicu, večeramo šta imamo i... Divna milina. I sutra sve iz početka? Sve iz početka. I ovo na novo. Osvežite svoj dom novim kolekcijama Matisse nameštaja. Kompletan asortiman dnevnih, spavaćih, dečijih soba, predsoblja, ormana, polica, vitrina, komoda. Moderne linije kuhinja u novim bojama i dezenima, unapređenog kvaliteta i proverene funkcionalnosti. Ove jeseni vam nudimo raznovrstan izbor dečijih soba u toplim bojama i dezenima za bezbrižnije odrastanje vaše dece. Bogata ponuda tapaciranog nameštaja, prikladnog za svaki prostor i novo, ekskluzivne kožne garniture italijanskog proizvođača, dostupne odmah. Inovativna rešenja, evropski dizajn, vrhunska završna obrada, najkvalitetniji materijali izrade, profesionalna i brza montaža, garancija su zadovoljstva naših kupaca. Rok isporuke samo 7 dana, uz mogućnost odloženog plaćanja i do 12 rata bez kamate čekovima građana. Oseti radost kupovine, oseti razliku. Matisse nameštaj, Vladike Nikolaja 27, 014 35 41 080.
Kažu da se po deci najbolje vidi koliko je vremena prošlo. Mene su roditelji dovodili u Eurokrom, a mi sada dovodimo našu Helenu. Kažu da vernost potrošača najbolje pokazuje koliko vrediš. Komšija, i danas se srećemo ovde. Nego šta? Preko 20 godina kupujem svaki dan u Europi. Zato što su naša domaća trgovina. I zato što uvek ima neka akcija. I to baš onoga što meni tog dana treba. Kako li samo pogode? Kažu da te najbolje poznaju oni koji ti se svakodnevno vraćaju. Meni je važno što ne moram da brinem o kvalitetu. Europrom to radi najbolje. Ne menjajte navike. Vaš Europrom. Žitelji naselja Paramentići na trećem kilometru od Valjeva godinama su imali drveni most koji je bio privremeno rešenje, sve do prošle godine kada je uništen u poplavama. Od sada preko Obnice do svojih kuća stanovnici će stizati preko velikog betonskog mosta sa jednom kolskom trakom. Most je rađen prema propisanim standardima tako da može da izdrži eventualne naredne poplave. Suština je da vrednost ovog mosta je 8 milijuna 905 hiljada dinara, znači je zaista jedna dobra investicija i dobro utrošen novac. Izvođač radova je kao i ostala tri Ingra Pomni. Podsećam, ta tri su bila Veselinovac, naselje Novaković i Janinčić i most. Ovo je znači četvrti, imamo još dva u toku, jedan je ovdje gore nekih 500 metara iznad Boškovići, koji će biti gotov za nekih 15 dana i most Veselinović, naselje Veselinović koji se već intenzivno radi. Vezano za ovaj most još vrlo bitno istaći da smo mi ovaj asfalt uradili prošle godine, od stvari pre dve godine i nažalost on je samo služio godinu dana i onda poplava odnela most. On je bio van funkcije, to je neki kilometar i nešto smo radili gore put do nastaja Paramentići. Tako sa ponovno sa izgradnjom ovog mosta sve ovo kompletirano. Ostaje još ovaj deo navoza da se uradi, ali to kada prođe izvestan vremenski period da se slegne sve ovo da ne bi bilo posle problema. Sačekamo da se slegne pa ćemo da asfaltirati ovaj deo prilazni oko mosta, zato je on ostao neasfaltiran. Za asfaltiranje navoza Jeremić naglašava neće biti raspisivan tender jer nisu u pitanju nove saobraćajnice, već završetak postojećih čija vrednost radova neće biti veća od 3 do 400 hiljada dinara. Radove koji su završeni pre roka izvelo je preduzeće Ingra Pomni. Pratili ste Plodove televizije Valjevo Plus. Hvala na pažnji i zdravi bili.